Piramida, izgubio si. Još si mi dinu, dek, da mogu sad... To nije već nekako. Regurs piramida. Sada je sredo, zato što mi neće se voziti kod potes. Odaj mu! Čija je ovo voda? And so it begins. Eto zašto ih ja moram. To ti je šest karata kužiš koje mi ne vjeđuju. I šta ti? Šta ćeš u nešto? Prvo učiš pa neće. Sam učenio da nisam taj. Ništa. Ma nemaš ti što ću kaj. Hamno, hamno, hamno. Ja šalim si dobro, ja škrebaš. Lupu, kvar! Da mi krasi novu sobu, dobro. Okej, prvo. Prvo, Bobra. To je to, ajte. Kako ja radim? Uvijem sve to četiri, ja misli koji povodim zove. Evo, bar ovo, da se ja baš možeš bar ovo dati. Strelac. Više bijelova, It's over 9,000. Welcome GG.